Jelena, pre svega hvala ti što si nas primila u svoj dom. Veliko ti hvala. Znam da si u haosu, iako nema nastupa, ali ti radiš uveliko na novom albumu. Ja volim razgovor da počnem sa pitanjem kako si, jer me stvarno zanima kako si, jesi li dobro i šta radiš svih ovih dana? Svih ovih dana, svih ovih meseci, evo prođe godina. Prvo, ja moram da kažem da ja skoro pa nikada nisam zvala televizijske ekipe i novinarske ekipe u kuću, vrlo retko, svega par puta za sve ove godine. Ali kad je reč o Telegrafu i moje saradnji sa vama, posebno sa tobom, vi ste prijatelji koji svetlate obraz novinarstvu u Srbiji i pokazali ste da imam sve razloge da vam verujem i da onako pružim jedan deo mene koji inače nema svaku priliku da vidi, a to je moja kuća i tako dalje. I hvala vam što ste došli. I lepa ti je kuća, da ti kažem, lepo ste sve ovo sredili. Da. Jesi li ti radila? Pa neke su ideje moje, imam jednog dekoratera koji svake godine meni pomaže da zbog Atine i Nikija i zbog svih nas, zbog svih mojih gostiju, ovo izgleda jako lepo sve. Ja inače za Novu godinu uvek volim da, baš za Novu godinu, to mi je onako još iz detinjstva, volim da sve bude jako lepo okićeno. Preskočila si mi odgovor na pitanje kako si. Ja sam super, bez obzira što mi kompletna estrada, evo već 9-10 meseci je onako na kolenima, i desetkovana je u svakom smislu, mogu da kažem, ono potučena do kolena i verovatno će opstati samo najjači. Ja sam neko koji ima puno drugih obaveza mimo samog pevanja, nastupa, koncerata i tako dalje. Pored show programa Zvezde Granda snimam novi album, pa sam non stop u studiju, snimam reklame, zaštitno sam lice mnogih brendova, tako da imam konkretno šta da radim, bavim se mojom decom, naravno, i to je to. Ali sam generalno jako, jako dobro. Mislim, moram da kažem da je ova godina u svakom smislu, mislim, ova godina. Meni je i prethodna godina bila katastrofa i jedva sam čekala da dođe 2020. I onda je došla 2020. i desilo se ovo što se desilo planeti. Tako da je došlo novo doba, novo pravila igre, novi poredak i morat ćemo da računamo, ja mislim, vreme od ove godine. Zato što više nikad neće biti isto. Sigurna sam. Na šta konkretno misliš kada to kažeš? Pa mislim da će generalno, ja sam ove godine uradila jedan prvi put u mojoj karijeri online koncert bez publike i plašim se da će to biti negde budućnost bavljenja ovim poslom, ta digitalna prezentacija i digitalni koncerti, online koncerti, na primjer sa U-Boxom sam to uradila i reakcije i interesovanje publike je bilo neverovatno. Tako da je to, ja mislim, nešto što se zove novo pravilo igre i način na koji ćemo mi pevači prezentovati muziku uopšte. Sigurna sam da ovu godinu neće mnogi preživeti kad je reč o mom poslu, da samo najjači će opstati. U stvari oni koji imaju najviše onako godina iza sebe, rada, fanova i oni koji ne pucaju lako pod pritiskom. A gde tu vidiš zaradu i da li misliš da će, hajde da kažem uslovno rečeno, estrada biti osakaćena za taj financijski deo, ukoliko se sve stvarno obistini i prebaci na tu platformu o kojoj ti pričaš sad? Pa ja mogu da kažem da sam u ovoj godini izgubila mnogo. Mnogo. Ovo je u financijskom smislu za mene bila
katastrofa, ajde tako da kažem. Sigurna sam i za sve moje kolege, ne samo u Srbiji, nego na globalnom nivou, jer je naša profesija i sve grane privrede povezane sa show biznisom su direktno pogođene ovim. Naravno, ako ne računam zdravstvo koje je na kolenima na planetarnom nivou, ali kad konkretno ja pričamo na ovu temu, generalno turizam, ugostiteljstvo, sve je kako se zove u velikom, velikom problemu. Nadam se da će u 2021. Pored svih tih novih sojeva virusa koji se pojavljuju doći do neke stabilizacije i da ćemo naučiti da živimo sa ovim. Mislim da je to najbolje da se tako kaže i da mogu da kažem da moramo da se prilagodimo digitalizaciji planete, otuđenosti i jednom novom poretku u svakom smislu. Kako si ti emotivno pregrmela 2020-u i kako se ti kao ti lično osjećaš nevezano za posao i svi znamo šta nam je korona donela i odnela? Emotivno, pa mislim, ja prvo moram da kažem da uopšte nemam osjećaj da je Nova godina. Nemam osjećaj da uopšte treba nešto da slavim. Nije mi čak ni do slavlja, nije mi do nekog... Ne osjećam prazničnu atmosferu, ja jesam sve okitila, ali sigurno sam da mnogi isto misle kao ja. Nema te magije i kako magije da se desi kada živimo u jednoj totalnoj novoj izolovanoj planeti, uplašenoj planeti, planeti koja po prvi put možda ne zna šta donosi sutra. Tako da se mi radujemo 2021. je jako hrabro sa naše strane. S druge strane, ja sam neko koji je uvek bio borac. Ja nisam neko ko puca pod pritiskom, ne samo 2020. nego i 2019. i svaka godina u mom životu, zadnjih 25 godina, je bila jako stresna i turbulentna, takva mi je karma. Ja ne znam za mirnu godinu, ne znam za godinu gde sam bila onako bez nekih velikih turbulentnih dešavanja i tako dalje. Tako da sam ja naučila, ja ne znam drugačije ni da živim ni da funkcionišem nego tako pod velikim pritiskom. Jeste naravno da sa godinama, mislim ja imam 42 godine, da to počne da zamara, ali s druge strane na jedan mudri i zreliji način sam počela sve da shvatam i nepravdu i stres i medije. Moji odnosi su do te mere uništeni sa medijima u Srbiji da sam počela sve to na jedan filozofski način da shvatam da to jednostavno tako treba i tako onda kad sebi u glavi napraviš da je to jednostavno tako i nekako drugačije, onda je lakše da to prihvatiš. Da nisam Marina Perić, nego da imam ime i prezime koje nosi jedan onako pečat i žig i da ljudi specifično reaguju na mene, bilo pozitivno, bilo negativno. Baš onako diram neki nerv i to je jako dobro za moj posao, ali jako teško prihvatiti to da si stalno na pod lupom i na udaru i tako dalje. Ali kažem, ko ne može ovo da razume i ko ne može da prihvati i da podnese, ne treba ni da se bavi ovim poslom i tako dalje. Mislim, ljudi moraju da znaju da postoje dve Jelene. Jedna je ona moja privatna strana gde sam ja i normalno obučena i bez šminke i majka i neko ko je onako normalan i opušten. I postoji Jelena Karleuša koja ima jednu ulogu vamp žene, koja je nedodirljiva, koja je jaka, koja je borbena, koja ustaje. I žena koja je na neki način uzor svima onima koji prolaze kroz, na primjer, teške periode u životu, da na mom primjeru nauče kako je to biti borac, biti neko ko ne posustaje ispred prepreke, prve, druge, 101. I neko ko ima stav
ko se ne plaši da iskaže svoj stav. Sam protiv vetrenjačara, da koristim te floskule već koje koristim 25 godina, ali nažalost to je ono što me prati više od 25 godina moje karijere u Srbiji i mog bitisanja u Srbiji. Stalno negde pokušavaš da istakneš to da si ti privatno drugačiji od poslovnog. Zašto je to kod tebe toliko teško? Zašto je teško ljudima da razumeju da stvarno to jeste tako? Zašto negde i dalje veliki broj ljudi vidi samo tu jednu sliku i ne želi da prihvati onu drugu? Znaš, da si ti stvarno sve to što si nabrojala sad privatno i kada se sve te silne kamere ugase i kada prestaneš u Zvezdama Granda da budeš žestoka i da svašta nešto kažeš. Zašto? 25 godina mediji kreiraju jednu totalno drugačiju sliku o meni i ja se predstavljam u totalno jednom iskrivljenom svetlu koje s jedne strane je to deo show biznisa i ja sam kriva za takve stvari jer sam ja na sceni totalno drugačija od Jelene koja je privatno sa svojom decom bez šminke u normalnoj garderobi. Ali bilo je tu mnogo negativnih stvari koje su uticale na to da ljudi prosto imaju iskrivljeno mišljenje o meni. I evo, tek sa Zvezdama Granda, kad su ljudi mogli da čuju kako ja stvarno pričam bez da imam svoju stranu priče, počela je ta slika da se menja nabolje. A ono najbitnije je da ja po svim parametrima, merilima, društvenim mrežama i svim tim nekim brojkama imam ipak najveći broj ljudi koji mene ipak voli i razume na onaj pravi način. Zato me i vole, jel? Koliko je teško bilo biti roditelj u 2020. godini? Da li si imala potrebu deci da objasni šta se dešava? Zašto je mama više kod kuće nego ranije? Šta si im govorila? Mislim da svaki roditelj je nekad trebalo da svoje dete uputi, jel? Na neki način u stanju u kojem se svi nalazimo. Kako si razgovor vodila sa njima? Primećuješ kod njih neki strah ili ne? Pa, u početku nije bilo straha, ali kad se desila ta... Prvo moram da kažem da su Tina i Nika izuzetno inteligentne devojčice i sada već velike devojčice koje sve razumeju i sa kojima ja mogu da pričam kao sa dve devojke. Moram da kažem da Atina je u TikTok svetu i Instagram svetu i ona je u oblacima i nije preterano izolacija i karantin i korona. Nije uzdrmalo njeno detinjstvo, naprotiv, online škola je dočekana sa oduševljenjem zato što je mislila da će se tako provlačiti. Dok je Nika onako... Ona je više onako filozofski tip, ona se dosta potresla i uplašila. Svaki dan, pa smo to na kraju isključili, je moje dete znalo u kojoj zemlji je koliki broj zaraženih, mrtvih i tako dalje, pa smo prestali da gledamo i da pratimo to baš zbog Nike. Ali deca su se vrlo navikla i prilagodila i deca se negde najlakše adaptiraju na jedan ovakav novu situaciju za sve nas. Mislim da je nama starijima više onako koji razmišljamo i sagledavamo dugoročnije posledice bilo u početku ne tako, ali sada već ozbiljnije i onako imamo veću zebnju šta dolazi sa novom godinom. Mada ja smatram da prosto nemoguće je da ovo sve potraje. Mislim, to sam mislila i u martu, ali pa je potrajalo, ali sad stvarno je vreme da, ne mogu da kažem da se svi zarazimo i da pređemo preko toga, ali da prosto naučimo da živimo sa tim i da planeta nastavlja da se vrti. I mimo ove situacije sa koronom, one su ćerke javnih ličnosti koje godinama unazad imaju specifičan način života i pritiska javnosti, medija. Tako da sam ja morala od malena njih da naučim na to da moraju da se prilagođavaju, da moraju da razumeju, da moraju da budu možda jače
nego neke devojčice koje žive sasvim običnim i normalnim životom, bez pritiska javnosti, medija, bez tog žiga imena poznatih roditelja i tako dalje. Moram da te pitam kako? Pa tako što su one su dve male device u horoskopu, jako su mudre i neverovatno koliko deca sa lakoćom razumeju neke stvari i prihvataju i koliko u stvari razmišljaju sa 10, 11, 11, 12 godina zrelo. Neverovatno kada ih prosto život i situacija primora da prosto moraju tako. One su, na primjer, u 2019. godini, zbog ogromnog medijskog pritiska koji sam ja imala i čitava naša porodica, onako bile prinuđene da se u školi bore sa onako velikim sa pritiskom i sa mnogim negativnim stvarima i one su to odradile. Nikada mi nisu, ja sam čula od učiteljica i nastavnica, ali nikada one meni nisu ni rekle, ni pokazale, niti sam ja videla po njima da im je teško, da ih je nešto pogodilo. Bez obzira što su se dešavale razne stvari, ali nisu to htjele da pokažu da mene ne bi nerviralo i da nije ih to doticalo. Prosto imaju svoju viziju svega toga i vrlo je mudra ta vizija. Super su devojčice, stvarno. Zrelije su za svoje godine nego što je to normalno. Kažem, verovatno zato što odrastaju u jednoj ovakvoj porodici sa roditeljima koji su javne ličnosti ovog tipa. Ali si ikada primijetila da ih je nešto dotaklo? Pa ja se plašim. Ja se plašim jednog drugog scenarija, a to je da one mnogo toga zadržavaju u sebi i da će možda jednog dana, kada odrastu, u stvari saznati šta je njih bolelo i pogađalo. Jer one meni sada to ne pokazuju. Mnogo to drže i kriju u sebi. Tako da se, mislim, neminovno je da deca trpe pritisak. Makoliko se ja trudim da ih zaštitim. Kada je mama na svim naslovnim stranama svaki dan, ne znam, imali smo jednu situaciju da je u jednom mesecu bilo 150 naslovnih strana. Tako da i to najgore sadržine, tako da nemoguće je da to deca ne vide. Ali one nikad ni jednom rečju nisu to pomenule ili pokazale da, ili uopšte ponašale su se kao da je sve sasvim ok. I to je mene fasciniralo. Bila sam ponosna na njih što nisam uopšte morala da pričam na tu temu sa njima. One su već u startu znale da to treba da ignoriš. Ivana, žao mi je što moja deca s jedne strane prolaze kroz to, s druge strane to će ih očeličiti za dalji život. Ja moju decu ne vaspitavam da budu ni razmažene, ni zahtevne. One su izuzetno lepo vaspitane i makoliko grubo zvučalo, moraju da osete realnost života kao što sam možda ja kad sam bila mala, uz divnu isto, prerano sazrela možda. Možda je, eto, a ti ni Niki je to isto karma. Da li si ti žena koja može sve da izdrži i da podnese? Si li razmišljala nekad o tome? Da li postoji nešto što ja ne mogu ili ne bih mogla? Pa ja sam za mnoge stvari rekla da ne mogu. Ja sam za mnoge stvari rekla da nema šanse da Kad bi mi se to desilo, na primjer, to bi bio smak sveta. Na primjer, ono što se desilo u 2019. godini, nikad nisam i pričala o tome. Ja sam govorila uvek sebi godinama unazad, kada bi se meni nešto tako desilo, ja bih se ubila. To mi je bilo ono, baš onako misao. I onda se desilo. I čovjek preživi. Čovek nađe snagu u sebi, čovek nađe inat u sebi, čovek onako ne zna koliko je jak dok ga stvarno jako, jako život ne tresne, a onda je jedna ozbiljno izdržljiva životinja. Ja sam shvatila da
je moja karma da budem jaka, da mnogo mogu da izdržim i istrpim, jer život mi ne bi to davao da, onako na mom putu da ja ne mogu to da podnesem na takav način. Bilo je u mojoj karijeri stvarno puno situacija i privatnih i poslovnih koje su mene do te mere očeličile, da ja sad ne znam šta može da se desi, a da bude strašnije od svega toga ili da me pomeri iz mesta ili da me potrese. Više ništa. Stvarno ništa? Pa ne znam, možda neki meteor. Ne znam šta drugo. Kaži mi najlepši trenutak u 2020. U 2020. Da. Pa bilo je puno lepih momenata. Sve vezano za decu, kada slavimo rođendan, one su rođene isti dan, prelepo je. Uspeli smo čak u ovoj situaciji da odemo i na more. To su sve situacije koje su divne uspomene zauvek. Taj online koncert je nešto što me je stvarno radovalo i rad na novom albumu. Mogu da kažem, evo, ako je ekskluzivno, da imam i moji saradnici, imamo tako dobar album da će stvarno goriti nebo i zemlje. Ali stvarno, toliko je dobar album, ja sam toliko srećna zbog toga. Evo, mislim, moj producent je tu iza kamera, može da potvrdi. Strašan je album. Strašan i posle jedne velike onako diskografske pauze, bez obzira što ja sam bez prestanka prisutna na ovaj ili onaj način, ali u muzičkom smislu ovo će biti, čim se steknu uslovi da mogu da ima smisla. U ovoj situaciji nema smisla izdavati album, zato još nije izašao, ali čim se steknu uslovi, album izlazi. Stvarno sam zadovoljna. Stvarno su dobre pesme. Pesme su pesme budućnosti, nešto što će postaviti nova pravila igre i novi trend i novi zvuk na ovoj našoj sceni. A mogu slobodno da kažem, ja inače imam puno prijatelja iz svetskog show biznisa, imam puno kontakta sa velikim svetskim zvezdama, sa njihovim producentima, stilistima, tekstopiscima, modnim kreatorima i tako dalje, da ja vidim da je pravi moment sad sa tim albumom da se prodre u svet i u muzičkom smislu, ne samo kroz modu, jer mene već jako puno znaju u tom nekom modnom smislu i u svetskim okvirima, ali sad i kroz muziku. Mislim da je konačno sazrelo da i na ovim prostorima imamo nekog ko će napraviti jednu svetsku priču u muzičkom smislu. Zašto si toliko godina čekala na novi album? Pa događale su se razne stvari. Mislim, od posljednjeg albuma do sada, šta se nije desilo? Mislim, desilo se Ušće, desio se taj jedan veliki spektakl koji je medijski propraćen katastrofom. To je mene emotivno dotuklo do te mere da sam baš napravila jednu pauzu, onako, nije mi bilo ni do čega. Pa Zvezde Granda, gde sam se preorijentisala na jednu drugu priču, pa onda na nedostatak kvalitetnih kompozicija kojima bih ja bila zadovoljna da mogu da pariraju svim velikim hitovima koje sam u karijeri snimila. Onda moram da kažem da su se desile i singlovi koji su bili veliki hitovi sa Azisom, sa Acom Lukasom, Ostavljam te i Bankina, desio se duet sa Miligramom, Marihuana, desio se duet sa Like, sa Gazdapajom, Like. Znači, desile su se pesme, samo što to nikad nije dovoljno. Šta god ja da uradim, uvijek je malo ljudima i tako dalje. Da li je malo tebi? Pa meni nije malo. Moram da kažem da mi nije malo zato što sam ja radila svih ovih godina punom parom, kao da svake godine izbacim po album.
i nisam uopšte osetila nikakav pad. Niti sam osetila da sam manje popularna, manje jaka. Naprotiv, ja u smislu poseta, u smislu onoliko koliko moj nastup košta, ja sam sad na vrhuncu, a ne svih ovih godina unazad. Sad je pik. Bez obzira što nisam imala novi album, ali sam ja neko koji je na vreme shvatio moć digitalizacije show biznisa, društvenih mreža. Ja nisam neko ko se samo isključivo bavi muzikom. Ja sam neko ko je podjednako jaka kao ličnost. Ja intrigiram kao ličnost. To je moj plus koji nemaju, na primjer, mnoge moje kolege pevači i zato moraju iznova da snimaju nove pesme jer nemaju čime da popune druge praznine. A ja to popunjavam raznim drugim aktivnostima u modnom smislu, u smislu iznošenja stavova, u smislu nastupa koji su uvek bili onako pomeranje granica, koncerata, u smislu show programa Zvezde Granda gde opet dajem svoj maksimum na drugi način, opet neka nova ja. Ja sam multimedijalna i zato se čini da sam ja stalno prisutna jer ja i jesam. A moje kolege koje samo se bave pevanjem i izbacivanjem tih pesama, oni moraju iznova, stalno da bi bili aktuelni, da snimaju nove i nove pesme. Pogotovo sada, mislim, to je stvar sposobnosti da se namećeš na razne načine. To neko zove inteligencijom, neko prosto, ajde tako mogu da kažem, jednom pametnim načinom da stalno budeš prisutan. Neko ima to u sebi, neko nema. Ja očigledno imam i tačno znam šta da kažem. Da to izazove veliku prašinu i buru i da se o tome pričam danima i nedeljama. I tačno kada osetim da se bura stišava, ja znam šta treba da uradim da opet eksplodira sve i tako dalje i tako dalje. A univerzum se potrudio kad ja ništa ne uradim, opet se dešavaju stvari. Da padne neki meteor. Padaju meteori i dešavaju se tektonske promene. Tako da ja mogu da kažem da sam ja ne samo zbog muzike, nego zato što sam specifična ličnost. Mene ljudi, to si verovatno mnogo puta i videla, ja ljude intrigiram na ovaj ili onaj način kao ličnost. Uopšte se ne bave mojom muzikom. Ima mnogo ljudi koji kažu ja ne slušam tvoju muziku, ali te obožavam kao ličnost. Ili ne volim te, smetaš mi kao ličnost, ali nema onih koji su potpuno ravnodušni ili koji barem jednom nisu došli na moj Instagram ili kad sam imala Twitter na Twitter da pročitaju neki moj stav. Ja sam neko ko uvek ima jasan stav, neko ko se ne plaši da kaže svoje mišljenje i mene narod voli zbog toga. Mislim da me sve više vole zbog toga jer kad je neko u kontinuitetu takav kao što sam ja, onda dobija puno simpatije. Potrebno je mnogo hrabrosti, mnogo petlje biti ja i ne plašiti se, iznositi stavove, govoriti istinu i biti iskren. Jer pogotovo u našoj zemlji biti iskren nije isplativo. Pogotovo u show biznisu. Nije pametno. Ja sam sebi dala za pravo da, eto tako, mogu i bez medija, mogu da budem sam svoj mediji. Napravila sam sebe na nekog ko ima jako puno pratilaca na društvenim mrežama, tako da sam napravila sama svoj mediji. Ne treba mi televizija ili novine. Mislim da su to prevaziđeni mediji.
papirni mediji prevaziđene, televizija prevaziđena. Digitalizacija je budućnost, a ja sam na vreme to uhvatila na pravi način i vladam. Kad je reč o biznisu, mislim da ti neki pokazatelji, parametri toga pokazuju da ja znam šta radim. Ja uopšte nisam naivna u tome da... Prosto, meni to ide prirodno, meni je urođeno to. Ja sam rođena da radim ovo, ali nije samo muzika, nego i da pričam, i da se obučam, i da osmislim. Znam kako da dirnem nerv i to je negde mač sa dve oštrice, ali jako dobro za show biznis. Kada bih te pitala šta ti je najviše falilo u 2020. mislim da znam koji bi odgovor bio. Mislim da će to biti svake naredne godine, da je to tvoja majka. Pa ću te pitati da li si bila dovoljno voljena u 2020. Voljena? Da. I kao umetnik, i kao žena, i kao prijatelj, i generalno. Pa ja imam jednu veliku životnu... jedan veliki životni problem, a to je da meni nikad nije dovoljno ljubavi. Ja sam rođena gladna ljubavi, baš zato što sam imala majku koja je bila neko ko mi je previše ljubavi davao. I ona me naučila da je sve posle njene ljubavi i pažnje i svega ono što je ona meni pružala, sve je malo, sve je premalo. I onda ja stalno onako gladna sam toga, gladna sam pažnje, gladna sam lepih reči, gladna sam ljubavi u svim sferama. Jednostavno takav sam tip. Nikad mi jedan kompliment nije dovoljan, nego još, još, još. Ja se time hranim. Tako da sam ja neko ko ne može da utoli tu glad. To je veliki problem. Ne znam, možda zato što sam ja počela ovaj posao sa 16 godina i pod velikim sam stresom i pod velikim sam pritiskom od uvek bila i nikad mi nije dovoljno ljubavi. Uvek je malo. Mislim da je 2020. godina po tom pitanju, pogotovo što Divne nema. Mada je ona tu negde. Ja osjećam njenu energiju. Da ne zvuči onako čudno, ali moram da kažem da osjećam njenu energiju, da to uopšte nije naučna fantastika, ja je osjećam, ali ta ljubav ne može da se objasni između mene i nje. Tako da 2020. je po svemu bila onako baš loša. Ali ljubav koju ja imam... kad sam sa mojom decom, kad mene moje deca zagrle, kad spavaju sa mnom, kad ih ja držim celu noć za ruku, to je prosto ono što mene ispunjava kao žena. Želje za 2021. Što za tebe samu, što za sve, jel, koji će gledati? Ja bukvalno, kad je reč o meni, ja stvarno nemam ni jednu jedinu želju koju bih sad tražila Deda Mrazu. Šta bih ja tražila Deda Mrazu sad da dođe i da mi ispuni, da mi kaže, evo, napiši pismo i sve što je u tom pismu. Čekaj, svi imamo neku želju. Ja stvarno, evo, da pomislim da... Pa evo, neka bude... Naravno, imam naravno želju da mi deca i porodica, da mi budu zdravi, da se nikad ništa, mislim, o tome neću ni da razmišljam, da se nešto, ne daj Bože, njima desi, to neću čak ni da mislim o tome. Ali vezano za mene, lično, da, na primer, pa neka bude taj veliki comeback, mada ja nikad nisam ni odlazila nigde u tom nekom diskografskom smislu, i možda konačno da se desi taj jedan iskorak ka svetskoj muzičkoj sceni. To je moja želja generalno svih ovih godina, pa neka bude i ove koja dolazi. A za sve nas... Pa za sve nas da budemo jaki, da budemo izdržljivi, da budemo mudri, da ne dozvolimo da bilo
bilo ko i bilo šta utiče na naš stav, na naše mišljenje, da mislimo svojom glavom, da imamo moć da i ova zemlja i naše životi budu mnogo bolji, jer moć je u nama kao narodu, tako da da to shvatimo. Eto, možda je to jedan izokolo filozofski, a opet donekle pametan odgovor šta bih volela svima nama. I naravno da 2021. u ekonomskom, socijalnom smislu bude što blaža zbog ove 2020. i zbog korone, koja će neminovno ostaviti veliki, napraviti veliki udarac i u tom ekonomskom i socijalnom smislu. Ljudi će osjećati posledice jako, jako dugo od momenta kad se sve ovo završi. Ali mi smo narod koji je mnogo toga preživeo i gore. I bombardovanje, i sankcije, i ratove, i kriminal, i inflaciju, i režime, i baš glad, i onako nepravdu, i baš smo negde namučen, a opet ponosan i jak narod. I ja sam sigurna da ovaj narod ima divne kvalitete i da smo mi divan narod, samo da nam je potrebno malo, malo sreće. Eto. Srećna nova godina svim našim gledaocima. Ja sam sigurna da ako uspemo da uživamo u malim stvarima, jer u stvari te sitnice su prava čarolija života, da ćemo lakše prebroditi sve ovo. Srećna nova godina svima i da pevamo uskoro. I da pevamo uskoro i da u gužvi i onako u blagostanju, da ne razmišljamo o nekim najosnovnijim stvarima. Eto. Hvala ti najljepše. Hvala.